početka današnje emisije gledanje snimaka Uroš Stanić je dobacivao i provocirao Stanislava Krofaka Panteru, koji ga je najprije lijepo upozorio, a potom mu žestoko zapretio. Naime, Stanislav je obećao Staniću da će loše proći ukoliko nastavi da ga provocira, dok se Uroš pravdao i ponavljao kako samo govori ono što je Krofak sam priznao u realitiju. Maja Marinković je samo posmatrala i slušala ovu žučnu raspravu, a gledaoci su ostali zgroženi onim što je Stanislav izgovorio. Ja samo ponavljam ono što si ti rekao, govorio je Uroš Stanić. Ja sam ti rekao, ti ćeš da jedeš i piješ na slamku, kažem ti, ja ti nisam kao vi ovde, poručio je Stanislav. Naime, veliki šef je danas probudio učesnike elite domaćim hitovima, a kad su svi takmičari ustali, na adresu kuće odabrani stiglo je važno pismo. Kao i svakog petka, odabrani su dobili zadatak da nominuju nekog od cimera. Ovo je mnogo iznenadilo kako su očekivali da za Vaskrs neće biti izbacivanje. Ša je isprozivao Stanislava zbog njegovog nasilničkog ponašanja, pa ga nominovao iako je vođa. Odabraću osobu koja pokazuje sve goru i goru sliku o sebi. Ne pokazuje svojim ponašanjem ništa dobro, u posljednje vrijeme pokazuje agresivno ponašanje, pokazuje ozbiljnu nekulturu, ne sviđa mi se uopšte, naravno, to je Stanislav. Svaki put bi ga poslao. Propagira neki glupost, rekao je Ša danas dok je nominovao u odabranima.